Jako ste zanimljive primere uzeli harizmatičnih osoba. U muškom svetu sinonim za harizmu po vama bi bio Jack Nicholson, a u ženskom ko drugi nego Sofia Loren. Zašto zapravo niste odabrali Marilyn Monroe, na primjer? Odabrali ste Sofiju. Ona nikad nije bila harizmatična. Ona jeste bila seksipilna, ali nije bila harizmatična iz mog ugla. Eto, da li je to individualna stvar? Pa, svako je, svako sagledava i svojih očiju. Naprimjer, imate neke glumice koje meni nisu lično harizmatične. Charlize Theron. Ona je, ovako kad pogledate, ona je fenomenalno lepa. I savršene crte lica, sve. Ali, nešto fali. Opet imate Meryl Streep, koja je, da kažemo, nije savršena, ali ona ima taj neki, neku tu harizmu koju nosi. I još jedan primjer. Zdravko Čolić. Imali ste prilike da ga upoznate? Da li je to harizma uživo? Nisam imao prilike da ga upoznam. Ali šta ste čuli? Ali Čola, to je moj omiljeni pevač. To nam je zajednička. To mi je omiljeni pevač i ja sam od malena odrastao uz Čolu. Prva kaseta koju sam ikada dobio je bila i poklon kojeg se sećam. Brat je dobio Akfa kasetu, neku praznu za preslimavanje. Sećam se toga i dan danas. A ja sam dobio album Zdravko Čolić, Zdravko, da je pesma Moj devojko Selan Velan. I to od te kasete. Imao sam tri gramofonske ploče i jednu kasetu Elvis, Golden Hits, Dean Martin, Tozovac, kojeg, da, i četvrta je mini ploča Čajkovski. I onda sam ja tako to preslušavao bezbroj puta sa tom jednom kasetom Čole. Konja vodi noge. Znači, Čola je neko ko ima harizmu. Čola je sinonim za harizme. Čovek zvani harizme, tako je. Harizma. Da, slažem se.